Poljoprivredom pa i ratarstvom se ljudi uglavnom bave, nadamo se, zbog profite, zbog neke zarade. A seme rađa profit. LG hibridi naravno su tema, sada je jedna firma, da kažemo, nova, relativno nova na našem tržištu, već dobro poznata na stranom tržištu i veoma zanimljiva zbog nekih stvari o kojoj ćemo upravo sada da razgovaramo sa Branimirom Ali Vojvodićem, stručnjakom LG hibrida. E pa recite nam ovako, šta LG spremio zanimljivo za našu sezonu sada u kojoj predstoji prolično setvu? Ja bih pre svega želeo da pozdravim gledalce. Što se tiče naših proizvoda u našem asortimanu, pored sada aktuelnih hibrida kukuruza i suncokreta, imamo i tri sorte uljane repice i ozimo pšenicu Apač. Ono što smo mi za proizvođače namenili, to su hibridi kukuruza koje dobro pokrivaju sve grupe zrenja i dva hibrida suncokreta. Odmah na početku da kažem da sa kvalitetom ne pravim nikakav kompromis. Seme je uvozno, znači i proizvodnja i dorada se radi mahom u Francuskoj, tako da sam kvalitet semena je na najvišem mogućem nivou. Ja ne znam da li je kamerom uhvatio da snimio ove vreće. Evo, znači naravno. Agrister i Pončo. To su dva, recimo, hibrida naši paleti. Mi smo odlučili da obradujemo gledalce. To ćemo na kraju ih obradujemo. Samo da kažem da se pripremimo. Obradovat ćemo i posle. Nego da vidimo šta još ima ovako zanimljivo od ovih hibrida. Ali Kunde, Gordijana, kažem, često se vidi ove table. Ja sam često video kad smo išli tako po poljima, vide se LG hibridi onako stasiti, robustni to. Međutim, da još malo ljudima su ova imena možda nedovoljno poznata. Da mi to malo razjasnimo. Koje su to grupe zrenja? Tu ste u pravu. Imamo možda malo komplikovana imena, ali proizvođači jako dobro prepoznaju naše hibride. Znači, od ovo što si spomenuo, Alicunde, Gvadijana, to su naši kasnije hibridi. Alicunde je jako dokazan hibrid, on je već 3-4 godine u proizvodnji, dok je Gvadijana nešto novo. Bila je prva u ogledima Ministarstva poljoprivrede ove godine. Pončo, to je to FAO grupa zrenja? FAO grupa 660. Znači, mi smo je stavili u grupu 700, znači i u tim kasnim rodnim hibridima ih je pobedila. Znači, to je nešto novo. Pončo je drugu godinu, mnoge ga proizvođači traže, Agrister je također nešto novo. Znači, sad smo već ušli u neku grupu 500. Znači, već Pončo, Agrister, to je već grupa 500. Dobro, ima dosta FAO grupa. Mislim, imate od 400 pa do... Pa recimo da imamo jedan hibrid od 300 i onda ide 400 i 500. Znači, čak i ti najraniji od 300 pa do 600. Recimo, da. Recite nam, kako to ide što se tiče LG hibrida, radničarski predel i naspram brdskih predela? Znači, kako su se pokazali ovamo u Vojvodini, kako su se pokazali malo ovako po centralnoj južnoj Srbiji? Ovako, znači, pravo da vam kažem, mi ne pokrivamo značajne površine po centralnoj Srbiji. U centralnoj Srbiji najzastupljeniji bio Alicunde, koji je odličan silažni hibrid, tako da su ga mnogi proizvođači sejali i jako su zadovoljni. Što se Vojvodine tiče, tu imamo dva segmenta tržišta, znači ljudi koji rade sa beračima i kombiniranje zrna, tako da ljudi, jako veliki broj ljudi je zadovoljan, znači ko je jednom probao LG hibride, nastavlja sa njim i povećava površine. Znam da ljudima teško da se odluče za nešto novo da probaju, ali verujte, kad se odluče, to ide samo u povećanje. Dobro, znači treba probati, to je najvažnije, jako su dobri koristići. Ali recite nam još jednu zanimljivu stvar, spomenuli ste uvozno seme, to... Ja ne znam da li još neko to radi, čak i ovi koji prodaju strana semena ih uglavnom umnožavaju ovde. Znači, svako bi pomislio, ako uvozite seme, transporte iz Francuske, gde se i dorađuje, sigurno postoji neki dobar razlog zbog čega se to radi baš u Francuskoj, pa bilo bi mnogo jeftinije, mislim, da ga proizvodite ovde. Zar ne? Da, ali još nismo zasnovali... Mislim, nema dovoljno dobrog centra ovde. Ne, veliki je problem i u samim površinama za semensku proizvodnju. Znači, one su ograničene, jako je teško naći, da kažemo, kvalitetne površine za semensku proizvodnju. Još jedno pitanje, baš u vezi toga, što je veoma zanimljivo. Da li staje sa cenama LG hibrida? Cene su na nivou konkurencije. Znači, mi se maksimalno... I pored toga što je seme uvozno. Da, mi smo opterećeni 30% carinama i maksimalno se trudimo da budemo što konkurentniji. Dobro, pretpostavljam da je i sam LG izašao Lima Grain, ovako firmu u Francuskoj, u susret i smanjio svoje marže, što je dobro. Sad ćemo vidjeti jedan broj telefona. Ovo je Branimir,
broj telefona na koji možete ga pozovete. Prva dva gledalca koji ovako uspeju da dođu od trenutka kada Branimir uključi telefon. Ne, uključen je a već uključen, ko tamo. Pozove, da, ko pozove, dobro, ovaj, dobijaju upravo ove dve veće, a s tim da će LG da preuzme na sebe isporuku. Da. Gospodine Vojvodiću, Ali Vojvodiću, hvala najlepše. Samo još jedna stvar. Vrlo malo vremena imamo. Dva hibrida suncokreta, LG 5665M i LG 5665. Hvala, o tome će biti reči još u programu Znanje na poklon u narodnim emisijama, a sad idemo na jedan prilog u zaštiti voća, Agromarket, poznato ime.